Nesvakidašnja scena u Hagu gde je u toku suđenje Vojislavu Šešelju zbog otkrivanja identiteta zaštićenih svedoka. Petorica svedoka tvrde da su svojevoljno obelodanili identitet, a jedan od njih, Zoran Dražilović, je na kraju svedočenja zamolio sudiju da se pozdravi sa optuženim. Da li mogu da vas nešto zamolim, gospodine sudija? Izuzetno da, gospodine Dražilović. Ali biste hteli da mi dozvolite da se pozdravim sa gospodinom Šešeljem? To nije na nama, to je na službi obezbeđenja. Ja bih rekao ne. Vi možete na kratko da mu se obratite. Nemam ništa da mu kažem, samo da se pozdravim, ali sam očekivao da ću to i da doživim kad budem došao ovde, jer smo imali u dogovoru i pripremu sa doktor Vojislavom Šešeljem da budemo zajedno. Nisam ga 8 godina, nisam i više video sem na ekranima televizije. Ne vidim problem u tome, izvolite. Hvala.